You should see my new palace, cause that bitch bigger than Lowe's. Ćao svima ovde, Ana, i dobrodošli u moj novi video. Pre nego što počnem sa temom videa, htela sam da vas podsjetim da je i dalje glasanje za youtubera koje želite da vidite na BalkanTube Festu 2017. godine. Tako da bi mi mnogo značilo da glasate za mene. U opisu vam je link od tog sajta, tako da idite i glasajte. U ovom videu sam želela da pričam sa vama o jednoj jako osetljivoj temi, da je tako nazovem. Dosta vas mi se javlja na društvenim mrežama da vam dajem savete kada ste u nekom problemu. Ja se iskreno trudim da svima odgovorim što bolje mogu i da zaista rešimo neke vaše probleme razgovorom. Međutim, kao što vi imate probleme, tako i ja imam. Neki od vas su imali jako slične probleme kao i ja, tako da nisam uspela da vam dam baš validan savet, ali sam se trudila koliko god sam bila u mogućnosti. Ja lično kad imam neki problem, prvo razgovaram sa roditeljima, ali postoje neke stvari koje ne možete reći roditeljima jer se plašite njihove reakcije. Tipa, imala sam drugarice koje su se drugirale ili su izgubile nevinost i one stvarno nisu želele to da kažu roditeljima. Retko ko se zapravo poveri svojim roditeljima što se tiče takvih stvari. Većina se uglavnom prvo poveri svojim prijateljima, međutim prijatelji ne umeju uvek da vam daju dobar savjet, a i dešava se da prijatelji umeju da prošire te priče po školi i po svuda, tako da ne predlažem vam da pričate prijateljima ukoliko vam nisu baš pravi prijatelji i imate dosta poverenja u njih. Međutim, šta onda raditi kada nemate kome da kažete? Nemojte padati odmah u depresiju, sada ću ja da vam ispričam šta se meni desilo i kako mi je jedna devojka pomogla. Pre nekih mjesec dana javila mi se jedna devojka koja čita anđeoske kartice. Verovatno većina vas nije čula za to, ali sada ću vam objasniti o čemu se radi. Verovatno ste čuli za tarot karte. E pa ovo je nešto slično tome, samo što svaka karta predstavlja jednog anđela sa porukom koja se tumači. Devojka koja čita karte može da pita vašeg anđela čuvara, to jest duhovnog vodiča, za vašu budućnost. Vi njoj kažete pitanja koja želite da ona pita vašeg anđela. Pitanja mogu biti onome što vas muči, može to biti ljubav, posao, financijska situacija ili bilo šta drugo, a možete i pitati za vašu budućnost, kakva će biti, šta će vam se desiti u skorije vreme, da li će biti nekog većeg uspona ili nekog pada. E sada, svaki čovek ima svoje tri anđela čuvara koja grade ličnost te osobe i ta tri anđela preko kartica mogu da vam kažu savjet i upute vas kako da postupate u budućnosti da biste rešili taj svoj problem. Ta devojka koja razgovara sa anđelima se zove Maša i kada sam slala poruku morala sam na engleskom da pišem zato što ne priča srpski. Ona je zatim snimila video o tome kako pita te anđele za moju budućnost i čitala mi je šta su joj rekli. Video traje oko 15 minuta, možda duže. Verovatno i vama zvuči sada čudno kada vam kažem da devojka priča sa anđelima i meni je iskreno zvučalo čudno i kada je snimila taj video kako mi čita šta su oni rekli, u početku mi je isto zvučalo jako čudno i nisam verovala, međutim sada je prošlo već nekih mjesec dana od kako je ona meni to čitala i verovatno ne bih ni pravila ovaj video da se zaista nisu ostvarile dve stvari koje mi je ona rekla u tom videu. Ja sam lično bila jako iznenađena jer nisam očekivala, zvučalo mi je kao neka zezancija i nisam ni verovala to što mi je rekla, čak sam i zaboravila posle nekog vremena na to. Međutim, kad sam premotala film i kad sam skapirala šta mi se desilo i šta mi je ona rekla da će se desiti, stvarno sam se iznenadila. Naravno, neću sad u videu pričati o mojim privatnim problemima, ali mogu vam reći da me je devojka zaista prijatno iznenadila i da nisam očekivala da će mi se javiti tako zanimljiva osoba. Bukvalno kao da je predvidela da mi treba pomoć i samo mi se nijotkud javila, ni ne poznajem je. Ako imate neki problem u životu i ne znate kako da se suočite sa njim ili kako da ga rešite, ili ste usamljeni i ne možete da nađete srodnu dušu kao što ja već dve godine ne mogu da nađem. I do skoro sam mislila da mi je jedna baba koja bleju podzemnom kod ušće shopping centra bacila neku kletvu, pupu da se pomerim s mesta, možda ima treće oko pa me čuje sad kako joj govaram. Uglavnom, do skoro sam mislila da mi je ona bacila kletvu i ono, mislila sam da nikad neću naći dečka, mislim još uvijek ga nisam našla, tako da izgleda još uvijek nije prestala kletva. I da, ako se osjećate kao da ste izgubili volju za životom ili želite da saznate da li će se uskoro desiti neki uspon ili neki pad, nešto zanimljivo u životu, ja vam iskreno predlažem da se javite ovoj devojci jer meni je zaista pomogla. Ostavit ću vam linkove njenih društvenih mreža u opisu, tako da posjetite. Također, ako se sjećate kada sam pravila video o tome kako ste mi slali probleme na Instagram da čitam u videu, napravila sam taj prvi deo tog videa i rekla sam vam da ukoliko želite
da mi pišete da napravim i drugi deo. Dosta vas mi je tražilo drugi deo tog videa, tako da sam odlučila da napravim taj drugi deo. U opisu vam je link od mog Instagrama, tako da možete otići i napisati mi šta vas muči. Nadam se da sam vam ovim videom bar malo pomogla i iskreno mislim da je YouTube društvena mreža preko koje bi trebalo da širimo pozitivu i pomažemo jedni drugima. Nasmijemo nekoga ko je tužan i ulepšamo nekome dan, a ne da se hejtujemo i svađamo po komentarima. Tako da to bi bilo to što se tiče ovog videa, da vas podsjetim još jednom, ukoliko želite da glasate za mene, u opisu vam je link od sajta za Balkan Tube Fest i smučila sam se samo i sebi koliko vas smaram da glasate, ali jako bi mi značilo, tako da ako želite uradite to, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!